Да, там уже не поможет. А кто не мать и вальпичес? Будешь из бочаной бабы за меня. Машала, вы сте 90 година? Да. Не дайте времена? А? Не да здраве сте? Может быть. Машала, машала. Ајде. Откад је Ахмед његов избрани лекар, Младен редовније долази на преглед и сваки пут се с њим у ординацији и озбиљно исприча и слатко насмеје. Да, зркате по потребна пијете, је тако? Зркате? Не знам још чега. Зркате, то је за притисак? А да, ја не, о имам, али не пијем у вредовно. Како вредовно? Ко шта? Па не, тебе не треба ни један лек, а? Шта си? Nema na čemu. Prvobitni strahovi da se ovde niko ni sa kim na srpskom neće razumeti, u slučaju mladog doktora iz Palestine, vrlo brzo pokazali su se kao potpuno neopravdani. Problem koji je bio u početku, prvo je sve manji, drugo, pacijenti se isto nisu žalili, trude se da se razjasne. Kažem, naravno, toga je sada sve manje i manje i pacijenti, mogu vam reći, se više traže baš kod njega da dođe, tako da, na pregled. Tako da, onako, situacija u početku bila čudna, a sada je on naš. Tako da, eto, tako smo ga prihvatili i mi, pa i pacijenti. Vlašio sam, ono, od starije ljude, pošto on je koristio neke rečenice koje nisam ja navikao na to. Ali, hvala Bogu da ima doktorka Slavica i moje kolege, kad nešto ne razumem, odmah pitam i... Oni mnogo mi pomagli na početka i sada malo manje pitam nego u prošlu prvi put. Dobro, pa jedno da se spavljate ovdje da izveštaj posljedno, da vidim što ono zapravo. On je toliko jedna draga osoba, on je toliko se nama svima, da kažem, uvukao pod kožu, pritom taj jezički problem je bio u početku, to je sad sve manje i manje, tako da... Razumevanje između njega i pacijenata je sada odlično, on je posvećen, on radi odlično. Mi smo ga zaista prihvatili kao člana porodice, kao, uglavnom smo mi sve žene i starije smo dosta, kao sina, a on otprilike gde god je onako s kim god priča kaže da smo mi kao jedna familija. Prihvatanje je bilo obostrano i Ahmedu toliko važno da je posle studija medicine na engleskom jeziku u Beogradu i Novom Sadu odlučio da ipak ne ode na specijalizaciju u inostranstvo, već da ostane sa narodom kojem, kaže, mnogo dobrog duguje. Kako se zovete? Branislav. Branislav. Ja nisam. Samo pritisak i od ova. 140-80. Bolje nego mene. Ja sam ušao u stanima ljudima, kućima, familija, bio sam na kultura, na slavu ljudima, mi pozove na slavu, idem ja tamo, osjećao sam kao jedan od vaš, nisam ja osjećao kao dobrodošli u ovaj, zemlju, znate. I zbog toga, ajde da dam nešto od moje, da ne završim medicina i da radim neke druge, ne. Ajde da radim ovdje, da pomažem ljudi koji su bili fine sa mnom, pored mene, ove godine. Da nam vratite malo, jel? Da sam vratite, neću da vratite dosta, dosta 100 godina. Sam ovdje, kad sam imao 18 godina, sada imam 27 godina, mislim, odraslio sam ovdje. Mir koji je ovdje pronašao u radu i dobrim ljudima, za Ahmeda, nažalost, nije dugo potrajao. Mesec dana nakon što je u Jabuku došao, u Gazi, odakle potiče i gde je i sada njegova porodica, počeo je rat. On ne zna gde je moja porodica, pritom je njegova sestra, ima devojčice od godinu i po dana, tako da je on zaista očajan, ali se to na njegovom poslu ne primećuje. On se trudi zaista, kad je sa pacijentom, da radi onako kako treba i da se potpuno posveti, a mi se trudimo da mu olakšamo, eto, što je moguće više. Ono pita kako su tvoje familije, su dobro, jer ima neke... Neki dio da možemo mi da pomažemo, da pomognemo vama, ovo, ono. I svi se u nadi za bolje da prestane taj rat.
Bilo je situacija kad je on zaista bio u teškom stanju, ali smo se mi zaista trudili onako. Kad u trenutku saznao je za tog nekog strica baš na poslu. Tako da je to onako bilo strašno. Ali, kažem, on to mora da prevaziđe, on je toga svestan. On je, njegovi su sada u nekom kampu, on ne zna tačno gde, zna da su živi, ali i to je strašno. U belom mantilu okružen ljudima, vredan odgovor i uvek nasmejan, Ahmed je u ostatku dana često i zabrinut, i uplašen, i sam. I 3000 kilometara daleko od porodice koja se mesecima nalazi u centru ratnog sukoba. Dok uporno pokušava da sazna jesu li živi, s druge strane ga neretko danima dočekuje teška tišina. في حدا برد علي في جوالكم كلكم مسكر مستافي اسم برو كذا دبيتم كاكو سوي دم يافي ودمح كد نيكو دوبي انترنت في حدا برد علي في جوالكم كلكم مسكر بريتش اسم سعلاء وموي براتي سيسترا دويني دليا نسمت شورة موي سيسترا Pevo, danas ili juče, majka kaže, čuli smo dva minuta, živi su. A to je bude nama kao najsrećno, samo da znamo da ona živi. Svaki novi dan u stanu u centru Pančeva postoje za Ahmeda duži od večnosti. Nedostaju mu roditelji, braća i sestre, a bliznakinje kojima je postao ujak pre godinu i po dana uspeo da vidi samo jedno, pre početka rata. Iako se trudi da vreme provodi u molitvi ili kuhinji, gde mirise detinjstva i doma vraćaju tradicionalni arapski kolači. Strahovi su tu, u svakom trenutku. Vi, doktor, ostajete sad ovde, ja? Ostaneću za ovde, da. Nemam gdje da vratim, nemam gdje da idem. Nažalost, nemam nekde da idem. U čitavoj nesreći, na sreću, ima gdje da ostane, pa je takvu šansu iskoristio da radi i u 10 kilometara udaljenom Starom Tamišu. Meštani oba sela, zato mladog doktora, često za zdravlje i planove, pitaju upravo na putu između dve ambulante. Kako ste? Kako ste, ništa. Kako ste vi? Dobro. Si dobro? Pa dobro, ja. Terapija, razumete? Lekove? No, polako, budimo, da. Da? Pa da. Lepo. Vi? Dobro, evo sam. Završili, jel? Sada da pratim kuću, da malo da spremem. Aha. Jel, ostajete za stalno ovde? Hoću. Jer biste voleli da doktor Ahmed ostane ovde? Kako da ne? On je moj miljenik. On je moj miljenik. Ajde, čuvaj se. Se vidimo. Ajde, vidimo. Na kraju dana i priča o ljudskosti iznad svih ratova, 27-godišnji lekar opšte prakse, iako i druge, vere i nacije, uvek je bio i ostao samo dobar i plemenit čovek. On bi rekao naš ili samo jedan od nas.